ćemo pronaći sveže ideje na svežem vazduhu. I shvatiti šta nam treba da bi naš nastup bio veoma, veoma poseban. Dobro, hajde da pokušamo s tapšanjem. 5, 2, 3, ja i ti, uže smo preskakali i bum bam badabam kada pade noć, kući ćemo tada poć. Nastavite! 6, 2, 3, ja i ti, školice smo igrali i bum bam badabam kada pade noć, kući ćemo tada poć. Još jednom! I bum bam badabam kada pade noć, kući ćemo tada poć. Kanta za zalivati! I bum bam badabam kada padne noć, kući ćemo tada poć. O, to je stvarno posebno! Veoma posebno! Šta je bilo, Rubi? Nemoj mi reći. Tapšanje je dobro, ali jednostavno znam da možemo da dodamo još nešto za veoma, veoma poseban nastup. Pa, ako nije nošenje istih kostima, Ni istih frizura, ni pevanje naizmenično, ni brže i brže. niti tapšanje. Šta onda, Rubi? Treba mi trenutak da razmislim. Gledaj, Rubi, veliki bam bum band! Molim te, Makse, pokušavam da razmišljam. Wow, Makse, to ti je sjajna stvar. To! 1, 2, 3, bravo ti! Ti ćeš bum bam svirati. Maksov solo band je definitivno veoma, veoma poseban. Makse, šta još imaš u kolicima? U redu, na 3. 1, 2, 1, 2, 3, ja i ti, bumljeve smo svirali i bum bam badabam kada pade noć, kući ćemo tada poć. 2, 2, 3, ja i ti, potom smo se igrali i bum bam badabam kada pade noć, kući ćemo tada poć. Bravo! Kakva veoma posebna izvedba. veoma, veoma posebno. Zahvaljujući Maksovom velikom bam bum bandu. Spremite se za plivajuće puce i znatiželjne gupije. Sledi čarobni svet malih gupija. Duboko u džungli živi životinjski junak odličnog sluha i moćnog njuha. Sada će se ta legendarna kuca pridružiti patrolnim šapama. Upoznajte Trakera, kucu iz džungle, u potpuno novim epizodama patrolnih šapa. Sledeće subote u 9 na Nick Junioru. Kad bi